Dobar dan, gospodine Vučiniću. Kao i uvek imamo interesantnu priču. Zapravo, vi imate interesantnu priču. Pa ne znam koliko je interesanta. Ja se nadam da će da bude interesanta za slušalce. A dogovorili smo se da ja nešto kažem o tome kako, da kažem, stranci ili turisti koji dođu u Beograd i Srbiju vide ovu našu zemlju. I ja to, da kažem, na direktnom primjeru svoje dece. I tu je opet zanimljiva stvar da su mi deca, znači, neku dosta specifično zanimljiva situacija. Oni su rođeni u Melbourneu, u Australiji, a zadnjih 5 godina žive ovdje u Cirihu, u Švajcarskoj. Znači, može da se kaže da žive u, kako bi rekao, visoko razvijenim zapadnim zemljama sa poprilično visokim standardom života u tim državama. Evo, baš sam pre neki dan gledao i to što je zanimljivo na nekom web sajtu, ja mislim RTS-a, gdje su pokazali zemlje u Evropi po dohotku, po stanovniku i po potrošnji koji imaju, koji je najbolji pokazatelj u stvari stvarni, da tako kažem, bogatstva. I onda, nažalost, mi smo u toj grupi dno dna, znači Severna Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Srbija, i tu još računaju i Kosovo i plus Moldavija. Znači, mi spadamo u te države statistički, ja ne kažem da je tako, nego statistički, da živimo, kako bi rekao, najbednije u Europi. I čak što je najzanimljivije, prosječna plata u Srbiji je manja od prosječne plate u 21. afričkoj državi. A veći smo, ja mislim, od nekih 12 afričkih država. Eto, gde smo. Bez obzira što smo, se priča da smo prvi u Evropi, ili ne znam zašto i kako, ali jesmo tu neka beda. Ali što je zanimljivo, opet kažem, ova moja deca dolaze iz Švajcarske, koja opet spada u vrh vrhova po parama koje imaju. I onda, ne, stvarno, apsolutno nevažno za neku moju privatnu situaciju, nego je zanimljivo gledati to kako neko koji dođe iz izuzetno, da kažem, razvijene, bogate sredine, sređene, kad dođe u Srbiju, koji su mu utisci, tako bi rekao, kao turisti. I onda moram da kažem ovako pozitivnu stvar, da su moje deci, evo, bili su 2 nedelje, izuzetni utisci ovdje. Oni ovdje kao da su došli u Disneyland. Eto, to je tako. Možda to nije kod drugih, ali ovi moji su oduševljeni posebno Beogradom. Najveće oduševljenje, moram da priznam, je našom hranom. I to nisam ih vodio u neke ekskluzivne restorane uopšte, nego ovo na ulici, pljeskavice, kobasice i šta ima. I oni su tom hranom apsolutno oduševljeni, oni jedu kao da su došli iz Biafre, a ne iz Ciriha, znači iz te strane je to odlično. Onda moram da kažem da evo ovdje imam ja neki lokalni park, pošto su mi sinovi ovako veliki, oni dođu tu i odmah se ovdje upoznaju s ovim momcima koje nikad nisu ni vidjeli u životu i igraju košarku. I pošto slabije govore srpski, ali onako razumeju, vide ovi klinci, naravno da su ovi stranci, ovi kažu dakle su došli, ali stvarno među tom omladinom može ko šta god da priča, ali stvarno nema, ovo moja deca se ni malo nisu osjećali, kako bi rekao, da ih neko diskriminiše, nego su se baš osjećali kao da ovdje žive 20 godina, jako su lepo primljeni, igraju tu košarku, zezaju se i najbolji utisci su to. Malo sam išao po ovim, da ti kažem, nekim mestima drugim, ali tu je lepo bilo i potrepilo mi se da sam išao na Bajagin koncert sa jednim sinom i to je on bio oduševljen, a posle smo bili i nekoliko dana na Zlatiboru. I tamo na Zlatiboru odlično, tamo se jede, ne daj Bože, razumeš, kao i ovdje, pljeskavice, ražnjići, ovo ono, prijatna atmosfera, narod prijatan, tako da su oni Srbijom oduševljeni. Znači, ova Srbija po meni je odlična za turiste, a kako je za nas koji živimo, to mi najbolje znamo. Meni je opet jedna stvar koji kod njih sada onako izaziva, kako bi ti rekao, čak i neku simpatičnost koju mi imamo, na primjer,
mi smo odavde išli onim kombijem do Zlatibora, gde je sve vreme vozač bio na telefonu i slao poruke dok vozi i tražio neke slike dok vozi, čak i u jednom momentu neki formular popunjavao na volanu, znaš, uzo ono kao podmetač i sad popunjava hemijskom. Ovim mojima bilo to onako malo smešno, ali kad porede sa zemljom u kojoj žive, to je tamo apsolutno nemoguće da se vidi. Pa to njima čak bilo i simpatično. E sad ono što je aktuelno, što je najzanimljivije, je u stvari ova korona i ove, kako bi rekao, epidemiološke mere koje se sprovode kod nas, kad oni upoređuju sa Evropom, mora se priznati da smo tu mi znatno bolji. Znači, kod njih su te maske obavezne, veoma striktno to moraju da rade i tako dalje, dok ovdje kod nas znašiti kako je da ja ne pričam. Međutim, opet i kod nas meni se desilo, kažem ti, za te dve nedelje meni lično s tom decom mogu da kažem da nisam imao ni jedan neprijatan slučaj. Iako smo zujali i po gradu i okolo i naokolo, ni jedan blago neki, da kažem, neku neprijatnost da smo doživjeli. Osim meni je bila neprijatnost kad sam bio u Narodnom muzeju sa decom i pazi, mi dođemo u Narodni muzej, ajde da posjetimo od početka one tamo od Lepenskog vira pa dalje, i pošto je bilo neko prepodne vrućina, mi smo skoro jedini bili u muzeju, nije baš ovdje neka navala na muzej, i nas oni, ja imam utisak da ovdje postoji valjda zakon da se i oni koji su malo mentalno poremećeni da se zapošljavaju, valjda, znaš, ima toga, i valjda su tu blago mentalno poremećeni oni koji su tamo čuvari u muzeju, oni su nas proganjali, pazi, proganjali za maske. I ajde sad vidim, teraju nas, i onda ja stavim masku, ajde ono ispod nosa da mogu da dišem, ovaj mali neki kreten trči i viče meni, stavite masku, stavite masku. I ajde, šta ću, krajnje neprijatno, pazi, tretira nas ko kriminalce. S druge strane, mi odemo na Bajagin koncert, ja i sin, 5000 ljudi, gužva, bio sam dole u parteru, stojimo čovjek na čoveka, gužva, onaj ti diše za vrat, mislim, kažem, lepo je bilo, svi pevaju glasno, niko masku nema. Niko masku nema. I ti, pazi, sada imaš jednu opuštenost, 5000 mladih ljudi koji tamo peva glasno, maski uopšte nema, kakva korona. Znači, predivno, jedna opuštenost i sve to. I onda odeš, pazi, u Narodni muzej koji je prazan, i nas dvojica u celo novoj hali, i naiđe jedan kretan, i to baš onako, kako bi ti rekao, nasilnički nam zamera što nemamo maske. To mi, da ti kažem, ja sam ovako malo tu bio, ovaj moj sin, ajde, on valjda naviko na zakon i na red, pa u redu, meni bilo neprijatno. Tako da, ali generalno gledano, bio sam na Zlatiboru, hvala Bogu, tamo niko maske ne nosi, pazi, niko, apsolutno niko, nigde, pazi, čak ni u prodavnicama, daleko bilo, napolju, nemaš nikog, tako da smo spolja gledano, nismo, bolji smo od ovog zapada, manje smo za sada daleko bilo opterećeni ovdje tom koronom. Pa mi ovdje deca pričaju da je to tamo stvarno strašno, pa oni slušaju šta se dešava u susjednim zemljama i naročito ih plaši Francuska, pazi, Francuska je naravno tu sada, je li tako, uz Nemačku je najveća zemlja u Evropskoj uniji, i sad računaš šta dolazi iz ovih najvećih zemalja, to će da se prelije i na ostale. Tamo sam ja, evo, poslao mi sin, ja sam tebi poslao da vidiš, neko je napravio kao duhovitost, ali nije ona žuta zvezda i ona žuta traka što su nosili Jevreji u nacističkoj Nemačkoj. E sad je to neko napravio tako isto, samo što ovdje piše nije vakcinisan, znaš. Pa onda hoće da kažu da je već došlo do toga da se ovi ljudi koji neće da prime vakcinu tretiraju kao Jevreji kod Hitlera. Tako neko je napravio tu neki fazon, ali to nije, nažalost, daleko od istine. Tako onda, znaš, pričajući se opet sa decom, opet shvatam
Ja, nažalost, nemam mnogo priliku s njima pričam, pa sam sad bio na odmoru, pa ima, pa jedno meni zanimljiva priča bila, ne znam koliko je to tebi zanimljivo. Sin mi priča da mu je, na primjer, došao papir da glasa za neki referendum, da li neko meso treba da se izvozi ili ne izvozi, ne znam, iz Švajcarske, i pazi, njegov kanton mu šalje papir i šalje odgovori da ili ne, i lepo mu objasne koji su, kako bi ti rekao, pozitivni, a koji su negativni efekti te odluke, kako bi rekao. I to ti lepo pošalju svakom građaninu, svaki građanin stavi da, ne, vrati tamo poštom, i oni veoma često tamo odbiju vladin predlog. Naprimjer, tamo oni su hteli da kupe neka tri američka, čini mi se, lovca, onaj ne znam koji su im sada fantomi ili negde, i to je odbijeno na referendum. Švajcarci neće kupuju da troše pare na američke lovce i to im je propalo. E sad zamisli, sad ja pomislim da stvarno, ajde, ipak znamo iz istorije da su tamo ovi prevaranti i ti Švajcarci su tolike pare namlatili od tog pranja para i tih banaka, pa lako je njima, ali opet oni poštuju svoje građane. Izuzetno poštuju svoje građane i što kod nas, čini mi se, nije slučaj, znaš. Tako da tamo vidiš i ovi građani ladno mogu da odbiju neki projekt za koje vlada treba misli da je dobro, ako neće, neće, i to je kod njih dosta uobičaje. Tako mi to bilo onako, kako bi ti rekao, zanimljivo iz tih priča. I opet mi je zanimljiva stvar, sad pošto je aktuelna olimpijada, pa mi sin priča da je njegova učiteljica u školi zlatnu medalju osvojila za triatlon prošle olimpijade, znači olimpijski pobednik, i živi tamo u njihovom selu, i ono se uopšte ne razlikuje od ovih ostalih građana, ide u samoposlugu, neko je zna, neko je ne zna. Oni su je davili, u školi su napravili kao jednu veliku plaketu, mora se priznati, i napravili da je škola ponosna, da je u ovoj školi profesor olimpijski pobednik i tako dalje, i ta, kao bi ti rekao, kao neka spomen tabla stoji. Ali što se drugog tiče, ova žena ide i kupuje u prodavnici i niko je tu i ne žada nešto i ne skače ili da pada, da klekne pred nju ili tako dalje. Znači, i to je neki drugačiji mentalitet, zanimljivo, vidiš kako su ljudi različiti, dok mi je to vidiš, možda i neki drugi te svoje sportiste čak ponekad i preterano slave, ovi su tamo dosta hladni, ne znam zašto. Tako da, to nisu, oni se bave drugim stvarima, oni su ljudi jednostavno upravo toj definiciji hladni na neke, da kažemo, kolektivni uspjeh ili neuspjeh, on, što je negdje i realno, on ne vidi da je uspjeh, recimo, Novaka Đokovića njega uspjeh, recimo, on prosto kapira da je taj Novak trenirao, radio, čovjek on, a ne da je on bilo koji neki tamo, da kažemo, od nas gledalaca koji sjedi, pije pivo i onda kao, wow, ja sam zaslužan za Noletovu, ne znam, Wimbledon ili ovo ili on, ili sad za Milicu Mandić, mislim, to je njena medalja, to je njen uspjeh, njen rad, znoj, odricanje, znaš, i to je negde u redu. Međutim, kod nas iz raznih razloga, a prvenstveno zato što smo gigant, ekonomski tigar, evropski, onda da ne bi narod pobesne od količine novca, slobode i svega što ima, jednostavno onda tako bavimo se sportom, zaluđuje nas sa tim nekim glupostima koji su nebitno u životu, ono, služe kao razbibriga, prosto kod nas postoju životno bitna pitanja. Ne, pazi, ajde sad da skrenem samo na tu temu što sam ja primetio i ranije, a kako je taj sport iz nečeg što ja podržavam jako, pazi, to je zdrava stvar, ja mislim da svako dete treba da se bavi sportom, ali ovako rekreativno, da trenira neki ili fudbal, košarku, šta radi, šta hoće, ali ovaj profesionalni sport, on je postao nešto, kako bi ti rekao, ja imam vrhunski profesionalni sport je već neka deformacija sporta u potpunosti. Pazi, apsolutno, ovi vrhunski sportisti, ne može niko da me ubeđuje
da oni mogu na prirodan način da ostvaruju te rezultate koje imaju i u plivanju, u dizanju tegova ili tako dalje. Tu se, ja sam siguran da se sad tu koriste određeni steroidi ili šta znam koji mogu da prođu ove kontrole, i s druge strane to je toliko komercijalizovano, pazi, postalo da je to strašno. Ali pazi, to se radi isto u svim zemljama, ali i kod nas. Naprimjer, pazi, ja sam voleo ove naše basketaše, sam ih pratio. Ja pratiš to ovo 3x3 basket, i onda u jednom momentu su ajde izgubili od Rusa, i onda je bio naslov posle naši, i to na RTS-u, ja čitam sada Sport i vidim piše naši osvojili bronzu, ne znam koga su pobedili, ja zaboravim, čini se Belgiju. I mene sad zanimalo ko je dobio zlatnu, kako su prošli ovi Rusi, i nisam mogao da nađem tu informaciju. Ja odem na RTS, tamo to ne piše. Onda odem na negde drugu, kaže naši uzeli bronzu. I kaže naši ovi, oni su uzeli bronzu, a oni čak nisu ni pomenuli ko je u toj košarci uzeo zlato. Pazi, to je jedna stvarno, ajde, ako si neki sportista, pa dobro, ajde sad, nije tu stvar da pomeneš samo da si ti dobio bronzu, nego bar pomeni da je zlato uzeo taj i taj. E, onda mi, na primjer, a to se u svakoj državi dešava, ta jedna surova sebičnost. I sada ti imaš slučaj, na primjer, da je ova naša bokserka, ajde, na primjer, osvojila bronzanu medalju i svaka je čast i tako dalje, ali to niko, pazi, niko na svetu osim nas nije primetio. Niko. I mi sad kažemo veliki uspeh, osvojila je bronzu, niko na svetu, na ovoj kugli nije negde pomenuo, kao što naši nisu objavili ko je zlato osvojio. Zamisli, sad će možda Amerikanci da objave da je Srpkinja neka osvojila bronzu. Znači, to je po meni jedna tako ružna stvar, ali opet pozitivno ovo što ti kažeš, hleba i igara, znaš. I onda se mi radujemo ovoj medalji, ovoj naše iz Tekvan, i to je svaka čast i veliki uspeh, ali mora se priznati u nekim međunarodnim merama to je ništa. Jer za tu njenu zlatnu medalju niko osim nas nije čuo. Ko što ti i ja sad ne znamo, na primjer, ni jednu medalju da ti neko kaže iz nekog džudoa, na primjer, ko je osvojio u teškoj kategoriji. Ne znamo, jer nije bio našim i to ne znamo. Tako je, i tako sad imamo ovo hleba i igara, da sve zemlje se vesele, razumeš, za svoje, a u stvari to nikom ništa ne znači osim njih. Evo, na primjer, i naša južna pokrajina, Kosovo je, koliko vidim, uzela dve zlatne medalje u džudovu, i svaki čast u redu tim koji su osvojili to, i oni se tamo raduju, 5 dana ne prestaju da se raduju, ali to je nešto što niko osim njih ne zna. Niko, apsolutno niko ne zna u Švedskoj, ne zna niko u Francuskoj i tako dalje. Tako da su to neki lokalni uspesi koji se koriste u svim državima hleba i igara, što ti kažeš. Znači, da budemo veseliji i tako dalje. I meni je jako žao zbog ovog neuspeha Đokovića, jer mislim, ajde, lako je biti general posle bitke, ali on je isforsiran, pazi, da ide, gledaj, pa nije niko bre, nije pravljen niko od čelika, pazi, on je osvojio 2 Grand Slema za mesec i po dana, jel tako, u Francuskoj i u Wimbledonu. To je takav napor i fizički i mentalni, da pogledaj ti, u istoriji se to dešava jednom u 15-20 godina, da neko ta dva Grand Slema koje su najbliži po vremenu jedan za drugom osvoji, i sad posle toga mesec dana da ide da osvoji treći turnir na olimpijadi, to je stvarno nenormalno. Pazi, jel postoji zamor materijala, takozvan. I tačno se kod njega videlo da je u tom momentu jednom došlo do tog zamora materijala, i zašto, ja mislim da ti pravo kažem, da je on na neki način forsiran i nateran od ovdašnjih vlasti da ode da bi doneo neku medalju, da bi narod zaboravio bedu i jadu koje jesmo, i evo šta mu se desilo, razumeš. Stvarno, žalosno je
i to iskorišćavanje tih ljudi i tako dalje. I opet, pazi, ja gledam ove basketaše koji su meni krajnje simpatični momci, krajnje simpatični zato što je moj klinac igrao to 3-3, čak i igrao na nekom turniru protiv ove trojice, kažu, haraju momci, onako naše su, vidi se, domaći momci. Oni tamo izjavljuje ovaj sad njihov glavni, koga zovu ovaj Bulit, kako se zove, on ovaj izjavljuje tamo, obećao sam sinu, don tata donosi zlato, razumeš? I to ti je, pazi, budalaština ta tih naših ovaj ljudi koji nemaju tu skromnost, razumeš, dok se nešto ne desi, nego mora tako da izleti i onda mu se valjda i vrati, znaš. Tako da ja mislim da ovim našim sportistima, za koje ja i ti toliko navijamo, nedostaje taj jedan moment tih psihičkih priprema, ovaj, jer nije sport samo da se nabilduješ i da skočiš što više i udariš što više, nego treba i mentalno u glavi da sve to sabereš da bi napravio uspeh. To izgleda... Što se tiče basketaša, tu se ne bi složio, oni su prvaci sveta. Koliko znamo... Dva puta su bili prvati sveta, bili su favorite. E sad, dobro, desi se, ne bi ja baš rekao da oni nemaju iskustva u takmičenjima, nego prosto desi se loš dan, desi se, nije to, kako da kažem, pogotovo igrati pod ovom presijom gde nema publike, gde se maltretiraju koje kakvim glupostima sa strane, a hoće i novinari, da se ne lažemo, hoće novinari zbog senzacije naduvaju celu tu priču da naprave od toga ili tragediju ili da izrode heroja, ali suštine da su se momci borili, srčano čestitamo im svim našim u stvari sportistima, i koji su uzeli, koji nisu, svi su oni zaista dali u trenutku maksimum koji su mogli. Da li je Đoković mogao da otrese ovog? Pa mogo je, ali u ovom trenutku ne. Slažem se da je možda zamor materijala, ali ga ne treba pljuvati, ne treba biti nezahvalan. Đoković ne pazi, divne trenutke i on je ipak zvanično još sad najuspješniji sportista sveta u istoriji, tako kažu, tako da treba biti realan, znači svako od nas ima loš dan, pa da pustimo to i njima. Mislim, u tome jeste ovo, to ono što sam rekao malo pre, mi to posmatramo suviše tragično, ne posmatramo to realno. Znači, treba biti potpuno realan, jednostavno ti ljudi su se borili, posvetili život svemu, pa šta Čavić da kaže? Čavić koji je zbog toga što je igrao za Srbiju, nastupao za Srbiju, ostao i bez olimpijske medalje, uzeli su mu evropsko zlato, znači čovjek koji zbog ljubavi prema otadžbini ostao bez ičega, ceo život je trenirao i bio posvećen tome. I naravno da mu ovi skotovi na vlasti nisu se odužili onako kako je trebalo. Tako da, znaš, ne trebamo da, trebamo da podržamo naše sportiste, ali ne trebamo da to gledamo fatalistički, kao da nam život od toga zavisi, kao da ćemo sutra da se... Pa dobro, ali pazi, ja sam na primjer... Pa ne bi nam opet ništa bolje bilo. Bili bismo bednici, okupirani, kao što smo i sad. Mi imamo mnogo velike i veće probleme, a to je pokušaj da se uništi Republika Srpska, pokušaj da se definitivno završi to pitanje oduzimanja Kosova i Metohije, jednostavno imamo ekološke probleme, a mi namerno se forsira ta priča o sportistima, o ne znam, nevelji, nevolji, o ne znam, Cvijanu i kakvim drugim stvarima koje nisu bitne, koje nisu životno bitne za ovu zemlju. Eto, to je, ja bi to tako rekao. Ne, ali ja bi opet, molim te, dodao jednu stvar, bar zato što mi, eto, moja ćerka trenira košarku. Dobro, ona nije to, ne znam koliko uspešna, ali igra tu košarku, jako to voli i tako dalje. I onda ja znam i tu psihologiju tih mladih ljudi, razumeš, koji treniraju ili košarku ili fudbal ili tenis, za njih posebno su sad idoli ovaj mnogo veći nego tebi i meni, znači onaj koji udara ovaj reket i tenis, ja i ti volimo tog Noleta, ali ovaj ga duplo voli jer mu je idol ovaj za kojim on teži. Ovi klinci koji igraju fudbal isto tako imaju idole, i ove devojčice koje igraju košarku i tako dalje. I ti sad imaš jednu situaciju da smo mi osvojili, znači, ovde evropsku titulu u košarci, ove naše devojke, i možda zamisliš, pazi, to vidim baš po mojoj ćerki koja je navijala za našu reprezentaciju, jer igra košarku, koliko su sad ti, te mlade devojke, na primer, ovaj, koji to vole, koliko su oni gledaju svaki sekund te utakmice, kod tih devojaka imaju svoje uzore, imaju svoje dole, plaču kad one izgube,
raduju se sa njima beskonačno kad pobede i tako dalje. I onda, pazi, kad su one osvojili medalju, onda gospođa Maljković, koji je trener, ode kod predsjednika i kaže, vi ste naš najverniji navijač, mi to znamo. Znaš. I to je tako, i meni je to tako gadno, pazi, to tako gadno, prvo jedno tako sramno dupo uvlakačenje tom predsjedniku, zato što će onda da neke pare. Drugo, sramotno je zbog tih mladih devojaka, zbog tog ljudi, da sad ti njima objasniš da oni vole tu reprezentaciju, ali ima neko ko više voli, a to je onaj u naočarima, pazi, taj najviše voli od svih. I onda, ko što vidiš, znaš ti valjda, pratio si tu istoriju, kako je, na primjer, ne znam, kažnjavao Huseinov sin ove što fudbalere koji su izgubili, na primjer. Ili šta su doživljavali fudbaleri u Severnoj Koreji koji izgube ili tako dalje. Znači, ti ovi svi diktatori koji su postojali, oni su bili uvek opterećeni da taj sport nategnu na svoju vodenicu, da oni ostanu na vlasti na nekom talasu tih sportskih uspeha. I po meni je to jedna sramotno teška zloupotreba sporta, koji je ovako, kažem, u početku jedan predivna stvar, i opet ja kažem ti, smatram da bi mi čak u državi trebali više da ulažemo, ali onaj bazični sport, da damo pare za Zvezdu i Partizan da igraju u ligi i tako dalje. Mi smo imali situaciju prošle godine u zemlji našoj, koja je najuspešnija u Evropi, svuda prva, da su odbojkašice, čini mi se, iz Nove Pazove negde, osvojili su prvenstvo, znaš ti kako im se zove tim, ja mislim Jedinstvo iz Nove Pazove, odbojkašice su postale prvakinje Srbije. I nisu išle na u kup šampiona, znači zato što nije bilo para. Nije bilo para. I zamisli sad ti te devojke koje su celu sezonu igrale, koje su se celu sezonu borile, koje su osvojili prvenstvo Srbije, i sad kad im je šansa da igraju, da pokažu se internacionalno, nema para, pazi. Nema para i Jedinstvo nije išlo u Ligu šampiona ili ne znam kako, a zato su ovom Partizanu i Zvezdi natrpani džepovi love koliko god hoćeš. Znači, ja mislim da je sramotno kako mi u stvari ne vodimo računa ovdje o tom bazičnom sportu. To ti najbolje pokazuje da mi ni jednu medalju nikada, osim Čavića, koji je u stvari slučajnost, nismo osvojili u tim bazičnim sportovima. Znači, bazični sportovi su atletika i plivanje. To su oni bazični sportovi, ovi ostali su na gradnji. I tu mi nabodemo možda po nekog pojedinca, a i taj nije proizvod, razumeš, ovoga ovdašnjeg razvijanja sporta, nego su individualci koji su sami sebe izgurali do nekle. Znači, mi bedno ulažemo za taj sport, a trebali bi mnogo više, i to bazičan, da damo deci, ovdje gdje deca imaš talentovanje za neki sport koji ne može da trenira jer nemaju roditelji para da mu plate za to. Pa to je strašno, šta ti kažem. I to u zemlji koja je prva u Evropi po ekonomskom rastu. Da, to je tužno da ovakav jedan ekonomski tigar prosto ne može da uloži nešto malo para u sport, u kulturu, a eto da bismo prenosili potpuno nebitan događaj kao što je Premier Liga, dali smo 600 miliona dolara je država ili evra je to država platila, mislim, to je, ja nemam reči, znači u ovoj situaciji kada decu lečimo SMS-ovima, kada nam jednostavno poljoprivreda, rekao bi, stagnira i propada, mi se bavimo Premier Ligom i, kako se ono kaže, punimo masnu, mažemo masnu gusku, prosto, mislim, čime su oni nas zadužili da mi njima damo 600 miliona da bi neko gledao utakmice, mislim, to. Pazi, ja sam doživao nešto na Zlatiboru da sam bio zaprepašćen, i onda sam par prijatelja ispričao taj događaj i onda su mi svi rekli, e pa daj, nemoj se iznenađuješ, ti si malo, kaže, prolupo čovjek, to je normalno, pazi. Šta se meni dešava, to je meni ovako šok bio, šok godine,
ja dolazim na doručak, imamo tamo u hotelu, i sad ja i ovi moji klinci za jednim stolom, a na stolu do našeg su dve, ajde da kažem, starije gospođe, na primjer 60 i neku godinu, sa tri unučeta. Znači dve, ajde da kažemo, babe, jel tako, bake, sa tri unučića, a unučići su onaki da im vise noge sa stolice. Znači, 3, 4, 5 godina, znaš, i oni doručkuju. E, sve vreme doručka ona tri deteta imaju mobilne telefone na koji gledaju i kuckaju, a ovaj babe im ubacuju hranu u usta, pazi. Sve vreme deca, pazi, koje noge ne mogu da dotaknu ovaj pod, su na mobilnim telefonima. I ja to onako zaprepašćen pogledam i pomislim, izvini, pomislim da bi ja sada, da sam vlast, ove dve babe u zatvor stavio. U zatvor bi stavio, jer prave zločin za ovu decu. Pazi, zločin za ovu decu da oni od druge godine detetu, pazi, daju mobilni telefon i ona ne gleda šta jede, pazi, oni guraju u usta dok ona ide po onom telefonu. E sad ti samo zamisli šta će s tim detetom da bude za 3 ili za 10 godina, ta deca će u tinejdžerskim vremenima da obavezno će im biti potreba neki psihijatar ili ne znam šta, i zato ja sad kažem, moja su deca isto bili založeni, su bolji mnogo od njih sa te telefone, ali na primjer sad kad su bili na Zlatiboru non stop su igrali tenis, tamo bio neki teniski teren, nije uopšte skuo bio 500 dinara, ajde sat, ako ćemo tačno, i oni su igrali taj tenis, i onda kažem koliko je taj sport bolji, jer se bar deca odvlače od ovih, od tih mobilnih telefona, od, kako bi ti rekao, te stvarnosti vizualne u kojoj to bude. I sad ja pričam ovim mojim prijateljima, kažem, čoveče, bre, deca, bre, od 2-3 godine, ovaj kaže, ma šta ti je, kaže, i od godinu dana kad ga stavi onaj dubak, on mu stavi onaj neki laptop da kuckaju. I eto, kažem ti, ja sam tu bio zaprepašćen, gde idemo, jer sam ja zaostao, malo me pregazilo vreme, ali pazi, tri deteta mala, pazi, mala, ovako, sve vreme bulje u one ekrane, a baba ubacuje hleb i ne znam tamo kobasicu u usta, oni jedu, oni ne znam šta jedu, jer tamo jure ono svoju igru. To je meni, moram da ti kažem, strašno bilo, ali verovatno sam ja zaostao, pa to nisam vidio da postoji. Evo, za kraj da pozovemo slušalce, neka u komentarima ostave da li si zaostao ili to tako treba.